Prosveta je važan i odgovoran posao, a tipičnog prosvetnog radnika zamišljamo kao predanu osobu koja znanje i etičke principe prenosi na učenike. U večerašnjoj emisiji predstavit ćemo vam profesora srpskog jezika koji je ostavio traga, gospođu Ljubinku Bjeličić. Evocirate li rado godine provedene u školi? Izuzetno rado, zbog toga što me svi susreti u bašti podsjećaju sa bivšim đacima, sa sredinom, sa ulicom, sa zgradama, sa centrom na čijim sam temeljima bila. Sećaju me stalno i to su sve draga i lepa sećanja. Bašta je nešto promenila svoj lik, ne kao grad. Ona se mijenja na bolje, ona dobija sve više. Manje je tu poznatih likova, ali se obradujem svakom susretu sa svojim đacima, svakom novom izgledu fasade, tome što ona s polja gledano sve više liči na Velegrad i što znam da su u temeljima ove njene kulture, svih njenih institucija, naši đaci. Da mi imamo malo sad ljudi sa strane, da je naša gimnazija ekonomska dala taj kadar. I mislim da su ti i moji đaci vredni, dobri, čestiti ljudi. Oni ljudi kakvi inače i ja volim. Volim jednostavne ljude, prirodne, radne. Iako se sad možda rad sve manje ceni, zato što su se uz ostale vrednosti izgubile i te, mislim da te generacije naših đaka, ove sadašnje, manje znam. Po priči svojih kolega i znam da su kod tih đaka ostale i da su oni svoju ljubav prema rodnome gradu uložile i u svoj rad. Tako da se radujem svakom susretu sa baštom, jer to je grad u kome sam i ja odrastala, bez obzira što sam kao diplomirani student u 22. godini došla u grad posle Beograda. On je postao u stvari moj drugi rodni grad. Tu su se rodila moja deca, tu sam osnovala porodicu, tu sam gledala i razvoj ovoga grada koji je u ono vreme, 61. možda po mnogo čemu bio Palanka. Bašta iz priča starih Bajnobaštana i svoga muža nije bila Palanka pre rata. U jednom periodu posle rata njeni intelektualci su otišli, a mi smo onda stvarali taj novi. Novi čini mi se kadar i evo, vas toliko iz gimnazije, iz ekonomske, koji dajete tu intelektualnu snagu bašti i tu lepotu bašti. Madonna ima sad mnogo došljaka, ne prepoznajem njih, slabo znam, ali je naš grad lep, ja ga volim i kad bi ga svi volili onoliko koliko ga ja volim, mislim da bi možda još bio lepše. I borili se da on sve više i više liči na grad, da gubi odlike provincije koje, kažem, ima manje. U stvari sad svi naši gradovi dobijaju nešto i izgubile su se razlike između provincije i grada, jer mislim da je Beograd u mnogo čemu velika provincija. Ljubinka Lula Bjeličić primljena je na odsek glume Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, ali se na očevo insistiranje ipak opredelila za studije književnosti. Nakon završetka studija Luli Bjeličić ponuđeno je mesto asistenta na Filološkom fakultetu, koje zbog udaje i preseljenja u Bajinu Baštu nije mogla da prihvati. Ceo radni brek proveli ste u Bajinoj Bašti. Izvini, upala sam ti u reč, jer sam čula kraj, osetila kraj pitanja. Ceo i tome se radujem. Mislim da sam dala svoje najlepše godine, ali da i bašta mene darovala. Ljudi su bili prisni, jednostavni, iskreni, dobri i u vreme tog mog stasavanja i kao intelektualca i kao profesora i kao društvenog radnika. Naglašavam društvenog jer politički nikada nisam bila, iako sam bila član partije, to hoću da kažem, ali onako i neuka i mlada, sad sam apolitična.
to moram da priznam. I imalo je mnogo dobrote, mnogo plemenitosti u tim ljudskim odnosima. Čini mi se da više, da li nas je, nije to samo rat, dovele su nas mnoge te, kažem, pomerene ljudske vrednosti i zahtevi dotle da se ljudi manje vole, manje pomašu, da zavidnim očima gledaju na uspon nekoga, mislim na taj materijalni uspon, ne misleći na neke duhovne i druge vrednosti te ljudske. A ja sam i dalje za tu jednostavnost, prisnost, dobrotu, koja u ljudima, u svakom čoveku ima dobrog. I to je neki moj stav ostao, ja sam ostala večiti optimista. Dešavaju se ružne stvari svim ljudima, niko srećan i niko dovoljan, što je rekao Njegoš, ali mislim da ljudima treba verovati i voleti se i da svi osjećaju potrebu za ljubavlju, nežnošću, prisnošću, a da se to ti malo odnosi udaljavaju i kvare. I mene to ponekad zaboli. Ja umem da dajem ljubav i volim da je primam. Gimnazija važi za elitnu školu kod nas i u svetu. Da li je rad u takvoj školi veći izazov od rada u nekoj stručnoj zanatskoj školi? Škola. Ja mislim da je svaki rad izazov. Bilo gde i bilo kad. Jer i u stručnim školama se nađe izuzetno obdarene dece i vredne koja su zbog materijalnih mogućnosti ili nemogućnosti morala tim putem da krenu. I mislim da nijedan predmet ne treba zapostaviti, nijedan rad doživeti ovo kao elitni rad, a onaj kao manje elitni. Možda mi je baš i žao što nisam radila možda u šupu, odnosno u školi za kave radnike, ali u sekcijama sećam se da su i učenici iz kave radnike, škole za kave radnike dolazili i radili se gimnazijalcima i da mi je to bilo drago, ili ne znam, ekonomci postižu izuzetne rezultate na studijama, i 10 prosek, i 9, i 9,50, i da su dobri, i oni koji su odlazili posle onog usmerenog 2 godine u Beograd, koji je za njih predstavljao nekakav strah i izazov, da su se odvajali i isticali u svim predmetima. Bar to je, kaže, moj stav. Gimnazija je pružala mnogo i ono što mi se sviđa, mislim da mala sredina, možda će se neko začuditi, ali za ovo vreme mog bavljenja u Beogradu i rada sa decom iz raznih profila i godina, iz radnih škola, videla sam da u maloj sredini se nekada časnije, čestitije i vrednije radi nego li u velikoj, gde može to da promakne i da se ošljari. A ovde je prosvetni radnik, kao i svaki čovek u Bašti, na udaru sredine i vidi se šta radi i kako radi i da zato može i u stručnoj školi, znači tehničkoj, da bude elitni đak. Pomenuli ste talenat, darovitost je nesumnjivo redak i dragocen dar i odgovornost onoga ko treba da je uoči velika je. Smatrate li da se talentovanoj deci u našim školama poklanja adekvatna pažnja? Ne. Mislim da su naši programi preobimni i da možda talentovanoj deci može da se pomogne samo kroz neki rad sekcije ili individualni rad, ukoliko naši prosvetari zato imaju vremena, sluha i ukoliko su motivisani, jer čini mi se da se motiv sve više i više gubio i to me boli. A deca traže to i greotaje talente pustiti da biser trune u bunjištu. Pokrenuli ste rad brojnih sekcija, ovo je prilika da se osvrnemo na te aktivnosti. Možda sam ja i svaštarila pomalo, ali je to bilo
To su bili takvi trenuci da bašta nije imala ni časopis, ni novine, ni sekcije. Radila sam i na prvom istina šapirografskom izdanju prvog lista Reč mladih, koji je posle prerastao u štampani list. Recitatorske sekcije. Mi nismo imali tada muzičara. Rasarađivali smo sa osnovnom školom, ali kad smo mi nekad spremali recitale, onda smo mi bili i pevači, čak i troglasno pevali nešto, naravno zahvaljujući talentu naših đaka, sposobnosti, i onda su i oni pomagali, ja im kažem šta hoću, pa su želeli da se to ispadne dobro. Mi smo se takmičili i sa Užicem i sa Loznicom, išli do Srebrenice. To su bili i kvizovi, ja kažem, radili smo, eto, recitatorska, bibliotečka sekcija koja je trebalo da te talente pokrene ili zaljubljenike u knjigu. Mnogo sam radila, na mnogo polja, verovatno si i na internetu čak pročitala da sam pokrenula mnoge stvari. E, kasnije su kolege se okretale jednoj od tih stvari i mogli su možda da postignu i bolje rezultate. Mada je još jedan moj stav, da grupni rad mnogo pomaže. Da mi možemo da volimo svoj predmet i znamo dosta. Iako shvatimo da se čovek mora da obrazuje celoga života, a ja to radim i dalje, iako imam evo 62 godine, i dalje čitam, i dalje pratim i stručnu štampu, i stručnu literaturu, i beletristiku ću da pozajmim nov naslov iz biblioteke, ali stručnu knjigu ću da kupim i dalje, i da se odreknem nekih drugih stvari, mislim da je kolektivni rad davao najviše. Tek od 3-4 profesora, kad bi mogao da iskupiš u jednog, dobijaš jednog izuzetnog. Jer nekome leži više narodna književnost, sad ja imam gore i svojih kolega koji su i moji bivši đaci, i mislim da to, ja sam bila recimo preopširna i možda preemocionalna. Spomenka je umela da me malko sažme, ne kažem da nije emotivac, ali je jezgrovitija. Mira Stojanović je umela da nađe neku sredinu između jednog i drugog. I mislim da smo tako najviše postizali, kad smo zajedno radili. I trebalo bi da se ljudi oslanjaju jedni na druge, kao drvo na drvo. Održavate dakle duhovnu kondiciju. Planirate li možda da se u penzionerskim danima okušate i u pisanju? Ne, zato što mislim da sam propustila mnogo. Ja sam kao gimnazijalac i kao student pisala, to su bile pesme u prozi. Tu sam bila malko stidljiva, ja i sad svojom pričljivošću prikrijem to što nikad niko ne bi znao. Više sam voljela da deci pomognem, jer znam nepogrešivo da ocenim prave vrednosti. To znam, to smem i ovako i da kažem. I nikad nisam pogrešila. Ali sam toliko napisala recitala, toliko zadataka, toliko i pozdravnih govora, moram da kažem, i dočeka za štafetu, i vreme kada je Titu, jer je to bilo traženo od nas srbista da radimo, ali ja sam bila taj koji je to najviše radio, da ja mislim da bi bilo najmanje 10 knjiga. I u vreme kada nije morao prosvetni radnik da piše pripremu, ja sam pisala, ostalo je na desetine koje sam podelila knjiga, koje sam podelila svojim koleginicama, svojim bivšim đacima, kao neku pomoć, kao neki put, pa neka razvijaju, svako od nas ipak je individualista u radu i videće nešto novo ili videće neku dalje, zavisno od svojih sklonosti. Imate bogatu biblioteku. Kakav je značaj čitanja za formiranje mlade osobe? Mislim da je čitanje nešto što i oplemenjuje, što pomaže obrazovanju. Možda u onim prvim koracima, dok je čovek još neuk, treba ga uputiti. A onda on već
gradi sebe. I mislim da nema dobre i loše literature. Naravno da ima literature koju ja volim ili ne volim. Recimo u savremenoj literaturi ne volim cinizam, a toga ima. Ne volim gorčine koje ima mnogo, jer nam je život dovoljno gorak. Ne kažem da treba prikazivati neistinit život, ali treba gajiti optimizam. Onda volim pisce kao recimo Bećkovića, koji čuvaju našu reč. Neki dan sam pročitala i njegovu reč na nekoj besedi prilikom primanja nagrade, koju je nazvao stidom. On je govorio o jednom moralnom osjećanju, ja sad malo prelazim, mislim da sam ti dala odgovor, ali me je ovo podstaklo na nešto dalje. Osjećaju stida, ali je govorio i o rečima. O rečima koje treba čuvati. Volim, znači, pisce koji vole reč, jer mi se čini da naš savremeni jezik, svakodnevni jezik, je strašno osiromašio. Da smo ga negde ispustili i da gubimo deo svog duhovnog bića baš time. Sećam se, parafraziraću, reči koje Stefan Nemanja uputio Svetome Savi. I rekao, sine, neprijatelj može da porazi, odnosno pobedi, uzevši ti zemlju, gradove, ali te je porazio tek onda kad ti uzme jezik. A meni se čini, slušajući more tuđica, da se naš jezik sve više gubi, da naša rečenica gubi, osiromašuje. Slušam govor naše dece po ulicama. To savršava se nekada, e, to je in, to je cool, to je, znam ja, slušam ja i sleng, i čini mi se da nema reči koju ne razumem. Znam i njih. Ali je jezik osiromašio. Ja sam volela da sa svojim đacima i u šali i na času upotrebim i nekoliko narodskih reči i izraza i da prihvatim i kada oni to. I znam da sam negde kao mlad profesor jedno 500-600 reči poslala, bila na fakultet i sad se radujem da upotrebim neko od tih reči koje čuvaju deo našega bića, koje možda više nisu u govornoj situaciji, odnosno neke reči su izmenile, dobile su novo značenje, reči su neke postale istorizmi, arhaizmi, ali je lepo ih negde čuvati ili se truditi da čuvamo lepotu naše reči. Tradicionalista ste u pogledu srpskog jezika, a ipak otvoreni ste za nova iskustva i kontakte. Ta crta se mnogima sviđa. Evo kažu da ja sam uopšte otvorena. Što na um, to na drum. Samo prilikom govora ne volim da povredim čoveka. Mislim da se sve može da kaže, ali da se može lepo da kaže. Čak i najgrublja istina. I to je možda crta zbog koje ja mislim da sam i u dobrim odnosima sa svim svojim bivšim đacima. Učim ih iskrenosti, mislim da je to velika stvar. Jesam tradicionalista, ali ja znam i da koristim, znači znam kad ću upotrebiti stranu reč, ali je gledam da izbegnem. Pretpostavljam da imate priliku da se susresnete sa bivšim učenicima i da je to uzbudljiv doživljaj. I uzbudljiv i lep. Mi smo prijatelji, drugovi, ta neka razlika u godinama se na neki način izgubila. Sećam se generacije Konamaca koje su proslavili 30 godina, u šali su me sad zovu školska. Pa ja sam bila mlad profesor, rekla sam da sam počela u 22. da radim ili sam tada diplomirala. I eto, jesam se s njima družila i u Beogradu se družim sa mnogim đacima ili sad kad se sretnemo bez zagrlja, jer ja volim tu prisnost. Mi ne prođemo, popričamo, poverimo se, podelimo neke probleme, pomognemo jedni drugima u rešavanju. Mnogi mi moji beogradski đaci dovode svoju decu na časove, pomognem nekad u pisanju domaćeg zadatka. Eto, preskočili smo tu neku barijeru. Profesor i đak mogu da budu kasniji prijatelji. Ukoliko je se negde taj odnos začeo, mislim da profesor mora da voli đake i da voli svoj poziv, a da deca nepogrešivo osjećaju ko ih voli. Šta biste na kraju poručili mladima koji sada sede u školskim klupama, gimnazije ili neke druge škole? Da vole svoj grad, da se vole uzajamno,
da rade. I da rade celoga veka, ali da uvek nađu i vremena za zabavu. Ali ne onu od kafića do kafića, nego i neku drugu. Toliko je lepa okolina naše Bajine Bašte. Deo prirode, znam da je recimo Raško Kojadinović zaljubljen u prirodu kao kolega i da ih je on vodio i na Taru. Da uopšte život prihvataju koristeći sve njegove lepote, upijajući, gledajući, napajući se njima i da zapamte da celog veka treba da se obrazuju. Ovim razgovorom, naravno, nismo iscrpli bogatu radnu i životnu biografiju profesora srpskog jezika Ljubinke Lule Bjeličića. Ipak pokrenuli smo neka važna pitanja iz sfere prosvete, koja, nažalost, u našoj zemlji, kao i u mnogim drugima, nema odgovarajući tretman. U svakom slučaju, na društvu je da se položaj te važne i ugledne profesije prevrednuje. Dođi mi odjedanput da pevam i da basujem. Učini mi se tesno i telo i košulja i soba. Poželim neku da lutam bez cilja, da putujem. A znam da bi mi u beskraj ušela ta skoba. Poželim da me ptice raznesu kao seme. Pa da me svuda ima. Da pokidam sve niti koje me stežu i vežu za ovo mesto i vreme. A znam da spokojniji nigde ne mogu biti. U stvari ja sam svesna, meni bi dosta bilo. Za veličinu tvog dlana, da ti umoran glavu samo spustim na krilo, a ti njom da se igraš, da ti mi razdravim. Ja u tebi slutim bezmelje i bezkraje, još neotkrivene predeli i prostranstva daleka, i sunce svoju svetlost u tebi prespoznaje i nebo da se razvedri, na tvoje osmehe čeka. U tebi su utkani putevi sna i jave, na tvojoj koži su svi kontinenti, u očima sva mora, tamo bih da se otisne. Svi se tebe zaborave, a samo